Kad objavim klip. Čekaj, ja moj da objavim kad ćeš ti tvoj, može? Može. Ali, slušaj, ja ću i na moj i na tvoj može, pošto nikad na moj nisam u multiplayer preživljavanje pašla. Pazi, malo da tu streljim. Znaš kad si ti sa full diamond nakopom, ja tu ubijem jednom strelom. Si znao to? Ajde ti idi kući, Mihajlo, ja ti pošaljem zahtev. A gdje je Mihajlo otišao? Aki? Otišao do raj domaći. A zašto je otišao sa Discorda? Luka je na mreži. To, pozovi ga da dođe. Okej. Jovo, si stigao kod nas u kuću? Gdje si? Prihvati mi ga. Evo sad, čekaj da Luku pozovem. Idi na potrebu za kućom. Ej, zašto počelo da mi laga? Da, Ali zašto? zbog servera. Jebut što laguje. Ali meni sad malo prestava, ali dobro. I meni. Izbacio me! Kaži da im puklo net. Čekaj, i mene isto izbacilo. Koji si ovo? A? Što sam ušao? Nemam pojma, refreshi. Evo, dodao sam ovo. Dobro, sad. Minecraft. Da. I dalje na ovaj server. Ali Izbacili nas nešto. Da? Nešto nas izbacili. neće, moramo ponovo. Ja ću direktno se konektujem. Kako ide šifra, pričaj mi. Pa imaš na Skype? Mrzim je da gledam, ne mogu da kucam. Ko server igrate i ovo? Oni što smo u kuću napravili. Tamo da sam vam ja rekao IP. Da, Da se Diamondcraft. da. Evo ga živim kuću. Zašto me Alex se ne priča s vama? Zato što ti išao radi domaći. Ja nemam domaći. Ja sam uradio juče prekjuče još. Za Šta tako. već imamo? Imamo si radio nacrta ono iz prirode, ja to nisam. Jo, znaš ko je? Pa juče smo imali prirodu. Pa znam, ali ja nisam uradio domaći. Šta je s ovim serverom? Ne znam, ja sam... A vi možda uđete? Ne. Slušaj, kad ga napraviš ponovo neće da radi, nešto puku server. Jo, znaš ko je znaš ko je to? Drax? A? Da? Imam njegov server. Ali neće da radi server. Evo, Hamači. Ne, ništa ne treba. Pa ajde idemo na njegov server. A glupo, ne možeš kabelskom da se cepaš, ne dobiješ blok kabelstona. A tamo preživljavanje samo ima. Nema ništa, samo se piše Drake PvP, samo se PvP-uješ. Neće da radi server. Neće stvarno da radi. Šta je ovo? Ne radi, ajde na neki drugi. Koliko vi pričate već? Sat vremena. Sad vremena. Kod mene 2 sata, 2 minuta. To je sat i 58. Da. Pa na koji ćemo se serveri ovo? Ajmo na Serbcraft. Ne. Za 1.8. Da. A ti, a kako se tvoj kanal zove? Full Mega? Da. A snimaš? Da, objavio sam juče klip. Koliko imaš suba da vidim? 1 ili 2, ne znam. Mi imamo 14. Pogledajmo. Jovan mi rekao da mogu i ja da snimam na vašem kanalu. A? Ovo. Meni može da uđe, piše ovo korisnički već igra na serveru. Evo, radi mi radi. 1.70 je. Nije evo ja sam ušao na server. I ja sam ušao. Radi.
diamond enchantovan, kako je ekstra. Ja. Stani, kako se zoveš? Ko? Tvoj skin, kako se zove? Smija. TP. Neću. Nemate. Ima me bre. Ne. TPSNIO. Kako se ti zoveš? Ja se zovem Kritex. Ja ne mogu nikog da nađem. Crite. CRITX. Prihvati, to sam ja, Smija. Dobro. Stani. CPCEPT. CPCEPT. Evo, prihvati. Des. Ovo, gdje si ti? U kući. Ej, ovo, kako se zoveš? Čekaj jer radim nešto sa snimkom. Ali kako se zoveš? Gdje si ide? Dobro, idem ja dok još mi prihvati, mogu se ja pomjeram, ali da. Čekaj, A? čekaj, radim to. Znaš kako sam se dobro primio, imam bolji kit od tvog, Luka. A? Imam mnogo bolji kit od tvog. Kako se zove? Kit, Kaži mi neku stvar, dođi. stani da se reportim na tebe. Smija. Ne. Vidiš? A vidite. Baci kad sigu da vidim. Baci kad sigu da vidim koji kit se ti vrati. Imam ja isto taj kit, tromesečni. Da. Isto imamo kit. A onaj drugi, onaj duži što se nešto tako zove. Nemoj mi streš. Ja sam Jovu jednom, tako kad je bio obučen kao mi, ja jednom strelom sam gubio. Sam ja bolje PvP od vas troje. Pa kad sam mi u timu, ne, pošto... Nemoj da pokušavaš da mu ubiješ. Onog Alex i Jovana. Wow, za malo da zdarim. Evo vidiš koliko mi jak mač. Nemoj da mi streš. Hoćeš? Ajde. Gledaj moj. Pola srce se skima. Ajde, udari ti mene. Pa kad mi Iron svoj. I ti meni samo pola srca. O, dobro, ali sad, da. Pola srca si mi skinuo udarcem, ali vatra mi skinula još pola. Ajde, teleportuj nas, ti. Ajde luk da vidim koliko ti mi skin. Tvoj će da me ubije, neću, tvoj će me ubije. 3, 4, sad. Imalo. Pali. Meni samo malo. Nisi mi srce skinuo. Meni si ti 2 srca i to je to. A da ti vidim kapu. Pa isto ti tronesečni, isto je sve. A onaj nešto 7-sečni, tako nešto. Ubit ću te bre. Nemoj da me streljaš. Neću. Uzmi zlatnu jabuku. Imam enchantovanu koliko hoćeš ih. Na meni ja imam isto. Nekoliko steka imam. Znaš gdje imam... Ajde tražimo drveće. Nema ga nigdje, mi smo tražili već. Ima drveće, sećam se gdje. Dođi vamo. A stani, ajmo mi u Akinu kuću i Radulovu dok ne dođe Aki. Ajde, prihvati Milivoje. Ti, ja ne mogu da ti zapamtim ime. Radulovo. Ma znam, ali ne mogu da... teleportova me. Hvala, thank you. Milivoje, slaži se da nam ovdje bude svima kuća dok dođe Aki. Zašto se ne javljaš? Ti puko net bre pa se ne javljaš. Čekajte ljudi, radim možda. Ajde, teleporti se do mene. Koliko hoću samo da? Gdje? Kuću sam našu neku. To je puna čestova. TPSNIO. Nemate. A obično i ili kako? Ne mogu da uđem bre. Ajde, teleporti se do mene.